kola da voz. Pa da. Jel mu to Filip izabrao? Filip reši da ga upropasti. A još kaže Stefan, da ću da se skuvam, ću da se izgrebem. Neće dugo sunce. A da, neće, neće, pogotovo. 10-15 minuta. Da, da. Znači, za ovo drugo. Da, da. Sasvim drugi tim. Filip igra napred. Igra im ovaj mater. On im je igrao. Filip igra napred. Prednji vez. A dobro. Pa mesto Maksa. Nema Galića. Nema Galića. Odmacan, odmacan! Tako je. Iako ne išla u gol, ali... Nema veze. Odmah šut. Ništa lopta, lopta čista. Ajde Bujo, ajde Bujo! Pa daj pre, podigni to. Ne razumem. Pozadi. Malo pozadi. Pa
da, Vuja pošao pa se okrenuo. Da, ovo im je onaj što je davao golove, ovaj sedi. Ova je davao golove. Da. On je igrao s Filipom u jedinstvu i Sučinu. Nije. Odavde se ti je Filipe, ne gubi tu loptu, Filipe. Offside. A nije, cvele nije. Jeste, možda 2-3 sata. Nisu mu legle špagete. Nisu mu špagete legle. Liverpool.
Baca auto, odlično. Ume pola cvele tu. Odkad oni nisu poveli. Da, da. Ja mislim da je druga utakmica, da su prvi dali gol. Neće biti dobro. Mora da svira, ali dobro. Thank you.
Gabri! Ludak! On pokazao, on čak ni, ni ne, prvo čak ni korner nije pokazao. Ne, prvo je pokazao golau. Aj što nije penal pokazao, ali što nije ni, ni korner pokazao. Izašla. Koji su bili? Bravo, bravo, Cvele, bravo. Kad se ošišaš do ćelavo, to tako ispadne. Skliznula mu lopta. Da imao kose, bolje bi bilo. Mare igra!
odlično. Sve na mesto, samo fol, samo pikne malo i razvali. Ili Maro, je se Stefan namazao nekim faktorom? Izgoreće. Ciganske krvi. Zgoreće na onom suncu. Prošle nedelje, da je sve mogu. Sam Božo! Žabica mogli da odskoči. Penziju, Bobane. Šta uradi Bož? Pa prođi ga lopta, šta uradi? Prođi ga lopta. To je efe, razumeš? Bravo Stefane, bravo Stefane.
bre. Lepac. Jebote bog, pa ne mogu da... Kao deca. Ruke, non stop ruke. Ruke bre sudija bre. Au bre bre. Bili bi ugroženi maratonci. Thank you.
sada. Prati ga sve. Nemaš kome, Stefano. Kao pašće. Bravo Boki! Bravo Boki! Njega šutnu. Nebu pod oblake. Niko pored, niko. Sastavi bre, ne smiješ ući. Da, daleko je. Sadno igra, igra sa 30% snage. Bravo Bože, bravo Bože, bravo majster. Sam je loptu stomakom i uplašio se do maša 60 metara. Pa ne, nego je vrat pomislio uvati rukom, pa zvate da ne smije rukom. Da, da, da. Da. Ali ovi...
Idemo sada. Tako je. Nemoj se Dule tu zezati sa loptom, evo, izgubit ćeš je bez veze. Sedmica. Dobro je, dobro je. Kažem, vidim sedmica, razumem. Do sreća, ne znam. Koliko to je još, 7 minuta? Da, 40. minut, ali sa pauzom. Da čekaš te. Krade vreme. Bravo, bravo.
Ajde. Meni deluje da jeste. Zakačila ga. E, hvala Bogu da ga dade. Pa gde si gledao? Malo mu prešla i preko noge, dobila Efe. Protiću, vrati to, molim. Šta vi gledate? Thank you.
Hvala.